Još jedno, 4. aprilsko prelistavanje ovoga jutra. Irina i moj gost Milenko Jovanov, potpredsjednik SNS-a. Dobro jutro, hvala vam što ste tu. Dobro jutro vama i svim gledocima i hvala na pozivu. Baš je lepo. Listamo stvar, jel da? Stvarno si... Analiziramo joj stvari. Upravo da. Priča se sve više i više zahuktava. Evo imaju naslovnu stranu Večernjih novosti, Kurira, ekskluzivni intervju nečije Rasela Li, američki novinar koji je raskrinkao Jeremića, Vuk je kriminalac, na naslovnoj strani novosti i mailovi Jeremića pokazuju korupciju. Nedeljama smo pričali, mesecima pričali, evo na kraju polako istina izlazi na videlo. Istina uvek nađe neki svoj put, kao i uvek, ona nekad malo duže traga za tim putem kojim će da izađe na videlo, ali uvek izađe na videlo. Ono što je tu interesantno, mi smo pre možda nedelju dana dobili jednu informaciju koja je dokazala da je Vuk Jeremić jedan ordinarni lažov koji je rekao da je član borda direktora u kompaniji, u jednoj švajcarskoj kompaniji. Međutim, oni su ljudi javili da nikakav on nije član nikakvog borda direktora. Međutim, to je onako prošlo prilično tiho. Da bi se ove nedelje pojavila nova informacija koja pokazuje da Vuk Jeremić ne samo što je lažov, nego i lopov. Tako da se ono ko laže taj krade na Jeremić onako za dve nedelje pokazao kao apsolutna istina. I sada mislim da građani mogu da polako ali sigurno dobiju informaciju o tome kako i na koji način Vuk Jeremić obezbedio novac i za svoju kampanju 7,5 miliona evra ili 9, čak po antidotu je dali. Upravo, Rasel Li kaže da pored koja Jeremić bi trebao da bude optuženi, a ne kao svedok. Da, pa ja sad ne mogu da kalkulišem sa time šta se desilo, ali ne bi mi iznenadilo da je napravio neki dogovor sa vlastima američkim u smislu da će neke informacije ili ne znam nije šta, svedoči će, ne znam nije ovako ili onako na štetu HOA, pa da ovaj odgovara, a onda dobije neku imunitet ili neku slobodu, da je napravio tu vrstu nekog odgovora. A ovo predsedan kaže da u Ujedinjenim nacijama niko nije sklapao poslove sa privatnim firmama, kaže, između ostalog to kaže Rasel Li. Pa i Vuk Jeremić je po mnogo čemu presedan. Dakle, on je čovjek presedan, tako da i kod nas u Srbiji je napravio nekoliko presedana zbog koje nas je danas boli glava. I mi nikad nismo imali šefa diplomatije koji postavlja pitanje Međunarodnom sudu prave tako da odgovor bude na našu štetu. I mi nismo imali šefa diplomatije koji dogovara koja će aviokompanija da ga voze da bi tu uzimao procente. Mi nismo imali šefa diplomatije koji je u trošku građana potrošio 100.000 evra za kavijer i šampanjac po belosvetskim nekim luksuznim lokacijama. Tako da on je generalno čovjek koji ovako pravi presedane, samo što je problem što ti presedani će da koštaju Srbiju, jer malo će tu kod da gleda Vuka Jeremića kao Vuka Jeremića, on je tamo nažalost bio predstavnik države Srbije. I sad kada... Ali ugled, evo videli smo da između ostalog stoji naša zastava. Pa o tome pričam. Dakle, u nekoj perspektivi treba da se pojavi neki naš kandidat za bilo kakvo mesto, on će kao spodajati moment ako ste imali ste onog Jeremića, pa šta je radio. Tako da to je negativna reklama za ovu zemlju. Ali ono što je vrlo važno, to je da je sve ono što smo govorili mesecima u Vuku Jeremiću, dakle vi ste to rekli u uvodu, i u toku kampanje predsjedničke i posle toga da se polako, ali sigurno pokazuje kao apsolutno tačno i da niko nije pričao na pamet i da niko nije pričao na osnovu svojih... Da li građani imaju pravo da saznaju istinu? Odakle mu pare? Evo, pitanje iz Katarske ambasade, već godinama nema odgovora. Pa, ono što je ovde problem, to je da ni ovo pitanje koje je po mom nekom, ajde, skromnom sudu, par excellence, tema broj 1 bi moralo da bude u Srbiji. Jer vi ste sada došli u situaciju da je jedan aktivni političar i aktualni političar na političkoj sceni Srbije, koji je pretendovao na mesto predsednika Republike, pre samo dve godine, koji je zloupotrebio očigledno poziciju na koju ga je država Srbije poslala i stranci, a ne mi, kažu da je tamo kršio zakon i pravio gluposti, da je korumpiran, da je se bavio ozbiljnim korupcionarskim poslovima. Dakle, o takvoj jednoj osobi se radi. Ali to prosto nije tema. I vi kad pogledate gde su sada ti insajderi, nezavisne mreže koje prave, ne znam nija kakve priče, sve je sa ime serverom. Čovjek je snimio film o Jeremiću. Znači, Jeremić je ono ko Arsene Lupin, ono, lopovi koji dobijaju svoje filmove. Prilike sad Vuk Jeremić i Arsene Lupin su tu negde. Što reče, pre neki dan, sreće pa nisu naišli na Đilasa. Đilas mu snimali kod James Bondu, 23 filma. 23 filma minimalno. Tako da, to je malo ozbiljniji gabarit lopuža u odnosu na Jeremića. Ali hoću da kažem da je problem što zaista vi kad pogledate neke medije u Srbiji, apsolutno se prećutkuje ova tema.
apsolutno se niko time ne bavi, i valjda računaju svako čudo tri dana povijedu se pesmu. A očigledno žele da zaštite Jeremića jer je on deo te njihove priče. Jer ono, po onoj stvari dobro, jeste bitanga ili naša bitanga. I sad štitimo bitangu time što nećemo da se bavimo nečim što je tema u svjetskim medijima. Pogledajte prošle nedelje, dakle, niko nije se bavio, to je čovjek u N1. Na N1 televiziji, u duelu sa Čedomirom Jovanovićem, rekao, kada ga ovaj pitao čega ti živiš, on je rekao, ja sam član borda, direktor, partner grupe, tako da se čini se. Da, posle dve nedelje posle toga. Iz te iste grupe stiže demanti. Rekli su da nije čak ni honoren staranje. Ma ništa, znači čak nema veze, ono, prilike, koliko bi ja sad rekao, evo, danas sam bio na studiju B, sad sam ja u bordu direktora studija B prolazio, tu da bio malo u studiju, pa eto, sad sam ja u bordu direktora. E tako i on vaze slago, što mu prvo palo na pamet u emisiji da slaže, pa računa da će da prođe. I sad šta se desi? Taj isti im jedan. Mi objavljuje ljudi u našoj emisiji, Vuk Jeremić je rekao notornu laž. I evo ljudi kažu da to što on rekao, nema toga. Znači, nema te neke reakcije koje bi morala da prati ovakve ogromne afere. To su stvarno ozbiljne afere i ovaj čovjek, ne da ne bi smelo da se bavi politikom kao što oni kažu. To je čovjek koji bi morao da bude na optuženičkoj klupi da objasni sve svoje veze, sve svoje relacije, da objasni sve ono što radi. I onda se taj takav pojavi na ulici, okači sat od više desetina hiljada evra, obuče Vijetnamku i sad oni kao neki mangup, sad on ide onda menja vlast i ne znam nije što da bere. A evo kad smo spomenuli ulicu, naslovna strana Informera, Gurevi Srbiju sukobe, mora da padne krv, Đilas, Obradović i Jeremić imaju pakleni plan, izazvaće 12. aprila u Novom Sadu, krvave sukobe, kako bi omasovili finalni protest 17. aprila ispred predsjedništva Srbije. Boško, treba nam jedno 100 do 200 razbijenih glava, a pre nego što se desi taj 12. odnosno 13. april, sad za vikend opozicija kreće na televiziju Pink, Mitrović sprema doček, Srpski telegraf, prskoću Boška, pa sad da li da čitam dalje? Meni je tu što... Ognima, mislim, ja si želio da... Što se Pinka tiče, meni je tu... Upad na medije, privatan post. Jedna, mislim, isto važi za RTS, da se razumemo. Ali što se Pinka tiče, mislim da je to, da se sada pravi već polako presedan koji može da nas odvede u Bog zna samo kom pravcu. Dakle, vi sada imate zvanične stavove predstavnika ove grupacije, da su oni zbog nezadovoljstva načinom na koji funkcioniše televizija Pink, nisu zadovoljni uređivačkom politikom, i da oni zbog toga idu da protestuju ispred te televizije i ko zna šta će još tamo da rade. Dakle, videli ste da njihovi protesti u poslednje vreme... Pa imali smo evo prvo 16. septembra 2017. kad su protestovali... Ko je povrđen sa novinarci, Mana Dragović i Gospod Zelac. Dakle, u poslednjih nekoliko nedelja njihovi protesti nisu mirni. Dakle, oni su iz faze mirnih protesta šetnje prešli u fazu nasilnih protesta, upadom u RTS, unošenjem motornih testera. Možemo da kažemo da je to čak počelo unošenjem onih vešala po Terazijama prvi put od avgusta 1941. godine. Dakle, faktički, mi dolazimo u situaciju da sada neko postavlja kao apsolutno dopušteno da ako ste vi nezadovoljni uređivačkom politikom nekog medija, vi se organizujete i upadnete u taj medij. I oni kažu, pa naravno da neće, država će da reaguje. A šta će država da uredi po tom pitanju? Naravno da će da očuva jedan redi mir. Da zaštiti svoje građane i njihovu imovinu. Jer ova privatna imovina Željka Mitrovića, on je javno dobro, a čak i da je javno dobro, to je državno dobro, mora da se čuje. Dakle, neko mora da odgovara za red u ovoj zemlji, odgovaraju nadležne institucije i one će red da zaštite, to sam siguran. Ali hoću da vam kažem šta neko postavlja kao jednom postulat za neko, kako da kažemo, normalno ponašanje. Šta to znači? Da vi sutra odete kod lekara, da vam lekar napiše dijagnozu ili recept onako kako se vama ne sviđa, vi kažete boli me vrat, on ti kaže ma niti to ništa, idi kuće, ti kaže e, to ne može tako, ja hoću da idem kod specijalista, hoću, on nisi mi napisao dijagnozu kako treba, sad ja organizujem ekipu iz kraja, idemo da upadnemo kod tog lekara ordinacije. Gde je kraj? I to je ključno pitanje, dakle, gde se povlači crta i kaže se, e ljudi, ovo više nije normalno. I ovo što oni, argument, mi to plaćamo, kada je u pitanju RTS, pa plaćate i školstvo, plaćate i zdravstvo, plaćate i još što se plaća. Ali interesantno je to da 12. aprila u Novom Sadu ko će da izazovu krvoproliće. S obzirom da je kampanja Budućnost Srbije najavljena i dobro se zna, ajde kažemo, taj neki raspored i upravo gradonačelnik Novog Sada. Gradonačelnik Novog Sada je zamolio, ja mislim što tako i biti da će skup
I onda samo kažu Srbije kontramiting. Onda je... A ne može da bude kontramiting, to je glupost. Dakle, šta to treba da znači? Kontramiting je kad vi imate miting na jednom mestu, a protivnici zahteva sa tog mitinga zakažu istog dana u isto vreme na drugom mestu svoj miting. Što prema da budemo... Tako, to je bilo 97. godine. Čini mi se, taj jedini put da smo imali kontramiting, baš kontramiting u Srbiji. A šta sad ovo znači kontramiting? Kako može biti kontramiting? Pa šta sad, niko u Srbiji sad ne sme da zakaže skup zato što Savez za Srbiju organizuje te svoje šetnje. Evo, danas čitam, sve ukupno šetalo 100 ljudi u ne znam koliko mesta juče. U jednom 30, u drugom 31, u trećem 19. Znači, sve ukupno 70-ak ljudi, 80 ljudi šetalo. I sad, mi sad šetamo, ako više, to je kontramiting. Pa nije kontramiting. Dakle, to je birolaština par excellence. Ali, oni žele prosto da... Oni su prosto ljudi zagledani u 90. godinama. Uh-huh. Uopšte nisu promenili kalendar, kako se zove, došli... Pa, ali oni kažu da upravo da ste vi, odnosno Srpska napredna stranka, u 90. Pa nismo, mi smo u 2019. i gledamo u 2022. 2023. Uh-huh. A oni su u 92. 93. tu nekde prilike, nikako da izađe iz toga. Oni su ljudi bave neke svojim razmišljenjima koji nemaju blage veze više ni sa trenutnom situacijom, ni sa okruženjem, ni sa međunarodnim poretkom trenutnom svetu. Ni sa čim nema veze, ali oni to su u svoje uhvatili, švaba trava lara, računanje, to će da im donese neku podršku i ne znam nije šta, vidimo da se ta podrška osipa rapidno i zbog toga su nervozni i zato sam apsolutno uveren u to da oni zaista žele da izazovu nemire i nerede, jer to je ono što će njima da napravi nekakvu vez. Pa sve više su verni. Da, jer pazite, pa Boško Obradović je sam rekao u intervju na jednoj televiziji, ne pada mi na pamet da ja još narednih 77 godina šetam i čekam da Vučić padne sa vlasti. Nije lošu procenu napravio, što se tiče trajanja, ali ono što jeste problem, to je da ne možete vi da izazivanjem sukoba i lupanjem lobanja političkim protivnicima sebi podižete rejting. Pritom, onog momenta kada je Boško Obradović zapravo svojim fašističkim manirima i svojom fašističkom politikom na kraju krajeva stao na čelu protesta, ovakve stvari se zaista mogu očekivati. E sad, kažem, što se tiče Pinka i što se tiče upada u bilo koju drugu televiziju, to postavlja jedan ozbiljan problem. Da, ali oni, znači... između ostalog, kažu da će, mislim, ono, ne upadati, ne kažu da će upadati, ali jednostavno da prate političare, glavne odgovorne urednike, odnosno novinare, targetiranje, gde stanuju, da li trebamo da razmišljamo o našoj bezbednosti? Pa da, to je fašizam. To je fašizam, oni pokoravno vesiću da mu neće dati da izađe sa posla. Oni su predsjednika Republike opkolili njegove izgledanove, njegove radne mjesto, čovjek drži konferenciju za štampu, oni urlaju ispred. I sad vi ste odavde mogli da vidite koji je to broj ljudi. Da, to je smešan jedan broj ljudi, da to nije neka relevantna grupa koja može da donese nekakvu promjenu ili bilo što. To je jedna mala, agresivna grupa ljudi koja je bukvalno opkolila predsjednika Republike na njegovom mjestu. I sad kažem hipotetički krajnje, dakle, predsjednik Republike je i vrhovni komandant naše vojske, na Kosovu imati situaciju onako kako imati svakog dana, čitamo te vesti sa zebnjom, da li će da bude nešto na severu ili neće, vidite i ovo, ova albanska vojska zajedno sa ovim nekim prištinskim tamo, da, prebacuju sa Uleksa na privremene institucije i tako dalje. Dakle, tamo se stvarno dešava nestabilna situacija dole i sada vi imate, vi opkolite predsjednika Republike koji je komandant vojske, slučaj nešto da se desi, šta? Znači, potpuno neodgovornost, potpuno ludilo jedno. A kad pričamo o toj neodgovornosti, izvini, osma strana i deveta, aktualno, traži se rešenje za problema 16.814 zaduženih građana, reč je o Švajcarcima, država razmatra donošenje zakona o Švajcarcima. Imali smo situaciju, znači, već do prošle nedelje, dve nedelje su bili organizovani protesti ispred vlade, Savez za Srbiju je podržao te proteste. Nije to malo onako, ajde kažemo... Pa to je licemerno da smrdi koliko je licemerno za udara. Dakle, to vam je kao u onom filmu Balkan Ekspres, kad Dragan Nikolić i... Nije to u njihovo vreme... Apsolutno, jesu. To je zaustio da kažem. Dakle, kao u onom filmu Balkan Ekspres, kad Bora Todorović i Dragan Nikolić napadnu Bogdana Diklića, koji glumi nemačkog vojnika, pa ga oni kao spasu. Oni ga prebiju, pa ga kao spasli smo te. Napali te partizani, a mi smo te spasli. E, tako, otprilike je ova varijanta. Uterali ljude u dugove, uništili im živote, faktički. Evo, to je stvarno strašno. Ja znam za neke slučajeve ljudi koji su stvarno izgubili zdravlje zbog ovoga, jer to je onako... Pritom, oni su to promovisali.
Dakle, oni su kredite u švajcarskim francima promovisali kao, ej, super ti je ovo, dakle, manje ćeš da plaćaš. Da, otprilike ta varijanta, samo malo, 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 sad se vidio 90. malo je onako rađena ozbiljna kampanja, preozbiljna kampanja za nešto što ljudi nisu baš, da kažem, vični da prate. Mm-hmm. Bilo je neke koji su govorili ljudima, nije to baš tako, ajde budite oprezni, ali većina je gurala ljude, ajte tamo, i sad oni koji su sve ljude ugurali u to, i sad ovaj Vuk Jeremić, koji dokazano lopov, pokrao milijone evra, baš njega briga za te ljude koji su suđeni, ili Đilas, ono 500 milijona evra natuko svojim kompanijama, šta njega briga da li ovaj plaća ratu 20 evra, 50 evra ili 2000 evra, i da li će da vrati dug danas? Da, osjećaj. Ma da, oni jako su osjećajni, to je čudo. Tako da kad pogledate ovo, to je takva licemerje, takav paradoks, tako strašno. I još jedna stvar, kada je Aleksandar Vučić otišao da razgovara s tim ljudima, I prva ideja koja se meni rodi tog momenta jeste, sad će sutra dan da kažu, ne može to tako. Tako je. Evo juče neka koalicija za nadzor javnih finansija kaže, ne sme ni dinara da se da tim ljudima. Pa imamo ovu kapitu. Šta sad vi da radite, kad pogledate vi šta oni rade, ovi sa jedne strane ih podržavaju, kao ih podržavaju, u stvari samo u ovom mutom pokušavaju da tuđu vuku opet zlopotrebljaju i nekako privuku te ljude na svoju stranu u političkom smislu, a sa druge strane ovi neki njihovi ono kažu, ne možete da pomogne. I zašto, šta da radite, vidite kad pogledate to, kad bi se njih platili, to je potpuno onako jedna šizofrenija. A šta se sad dešava, neko strana, evo Večernje novosti pišu o tome da nakon odluke u Francima otkazano iseljenje zaduženog zato što su ljudi zbog ovih kredita ostali i bez svojih nekretnina. Ostali bez nekretnina, ostali, ba, zato što, ja opet kažem, i te nekretnine jeste strašne sve to, nego problem u tome što su ljudi gubili zdravlje, raspadalo se porodice, to su strašne sudbine. Pa kako ne? I sada, konačno se posle toliko vremena, neko je krenuo da se tim problemom bavi. I onog momenta, kad se Aleksandar Vučić pojavio, tog momenta već ne treba niko da se bavi tim pitanjem. To je sad već, kako se zove, da li pustiti, nek se sami su uzeli kredite, tako da. Dakle, prosto nevjerovatno. I samim tim što je predsjednik na neki način s tim ljudima razgovarao i što je razgovarao kasnije sa predstavnicima vlade i ova, na kraju krajeva, presuda koju je doneo Vrhovni kasacioni sud u Srbiji. Dakle, očigledno je da tu stvari idu u pravcu da će se rešavanje tog pitanja i verovatno zbog toga za ustavljanje svih tih procesa koji se vode vezano za izvršitelje, za isključenje, izbacivanje tih ljudi iz kuće i tako da. Još, ajde, pošto znam da imamo još malo vremena. Imamo vremena, još malo, pošto će malo ići kasnije to uključenje koje očekujem. Aha, dobro. Naslovna strana, ala, nova žuta kuća u Prištini, šiptari vade organe Srbima. Vidimo da... To je tradicija. Jao, ovo je strašna vest. S obzirom da znamo da slučaj podsjećanja na kliniku Medikus iz Prištine, koja je zatvorena još davne 2008. godine. To je očigledno razrađen biznis. Mislim, sad ovo sve što govorim dobro zvuči, ali prosto mi pričamo činjenično, to je, oni su toga napravili biznis. I očigledno ne misle da ni na koji način niko nije odgovarao za žutu kuću. Izveštaj Dika Martija je otprilike ostao mrtvo slovo na papiru. Da, u svom izveštaju kaže se opštine da su Srbi na silu odvođeni u Albaniju, gde su u žutoj kući koja se nalazila u selu Burel vađeni organi kojima su kasnije prodavani širom Evrope. Da, i to prosto je ostalo na tome. Postavilo se pitanje učešće i nekih međunarodnih faktora u svemu tome, jer za neke ljude konkretno je bilo i nekih indicija da su znali ili da su čak i saučestvovali. Sjetimo se i reakcije nekih ljudi koji danas podržavaju Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića, kao što je na primjer Rada Trajković, koja se smejala novinar u srpskom koji je postavio to pitanje Bernardu Kušmenu, ako se ja dobro sećam, mislim da se dobro sećam, i pitao šta se dešava sa tim, oni kao haha, kako žuta kuća i kakve su to gluposti. Međutim, sada vidimo da žuta kuća nije samo ta, nego da tih žutih kuća ima više i da je očigledno da oni koji su razvili, opet kažem koliko je to obratno zvučalo, biznis od otmica ljudi i trgovine organima, ne misle tu da stanu, ali ono što sada postavlja, što se postavlja novo pitanje i što rađa bezbroj novih pitanja, jeste to što ste malo to rekli, to je da je sada pravosuđe prepušteno
tim prištinskim da, evo imamo na naslovne strane, kaže, otkriven prljav plan Trump hitno upozorava Vučića, delovi CIA i Šiptari spremali opasnu akciju, lider predsjednika, ljudi, odnosno predsjednika Sjedinjenih Američkih Država obavestili naše diplomate da su pojedini njihovi agenti naklonjeni bivšoj administraciji Clintona i Obame, rade za Albance i pomažu proteste. Sad malo prolongira taj datum koji je on prvi rekao, ali otprilike to je nešto što smo znali u startu. Ajmo posle toga što se dešavalo, to je sad onaj kontekst koji se tiče Albanaca, pošto su rekli Albanci i predstavnici američke administracije. Dakle, što se Albanaca tiče, Haradina je vrlo jasno rekao, s druge strane videli se način na koji prištinski mediji izveštavaju o tim šetnjama u Beogradu. Ja pažem, dobro. Ovo te sve ovice kako hoćete. Sa kojom su sladostrašću objavljivali upad u RTS, kako su bili egzaltirani činjenicom da je se okupio neki broj ljudi tu ispred predsjedništva. Nema veze što ih je bilo toliko koliko ih je bilo. On bi govorili da je neko i upao unutra, da je neko ubio Vučića, on bi bilo najsrećniji na svijetu. Ja sam tako znao da ima jedan veći protivnik. Sigurno je Jeremić je dobio naslovnu stranu, gdje mu se zahvaljuje. Boško Obradović je veličan upravo u tim... Jeste, da, kao mladi srpski predstavnik, nacionalista, junak neki, pa da, baš je junak. Junači na koje napada žene. Pa to je prilike to, u smislu tih šiptarskih terorista, to je prilike njihov rang razmišljenja, prilike, ovi napadaju nejači i trguju organima, a Boško Obradović poznat po tomu što napada žene, pa tako u tom junačkom smislu su se našli. Ali ono što je drugi deo priče, to je da ste imali fotografije sa sastanaka nezvaničnih predstavnika ove opozicije, predstavnika protesta, nekih stranaka konkretno i predstavnika američke ambasade u Srbiji. I ja sam, evo, vrlo naivan čovjek i sklon da poverujem da su pričali o vremenu i tome da će biti Košava ili neće biti Košava, ali sami izvori iz američke administracije kažu da baš nisu pričali o Košavi. Ja mislim da je to bilo pre dve nedelje kada je Dragan Đilas bio... Da, kada je bio u Londonu, to je bio u Vašingtonu. I onda je dao izjavu, odnosno intervju za tamošnje medije, između ostalog je rekao da će na protestima biti, ajde kažemo, krvoproliće, između ostalog, i doći će do sukoba. Ne, on je najavio još jednu goru stvar, a to je da bi izbori u Srbiji značili žrtve i ne znam nije šta. I ja sad postavljam pitanje, kad su izbori u Srbiji značili žrtve? Kad ste vi imali žrtve u Srbiji na izborima? Nikad. Dakle, nekom je to u glavi, on je čovjek rekao ono što mu podsvest, što mu se u podsvesti nalazio, to sam onako izbacio iz sebe. Tako da, ova cela priča, upravo što ste rekli, sad ja nisam stigao da napravim celu, moram brže da to reagujem. Dakle, Haradina je najavio i tim se apsolutno... Da, evo ovdje imamo oprobani model, obojene revolucije po receptu Šarpa, Soroša i... Pa to je ono što rade, pa da, to je ono što su radili u Ukrajini, to je Majdan, to je ono što su radili u Gruziji, to je ono što su pokušavali da rade u Rumuniji, to je ono što su radili u arapskom svetu, pa i u trećoj blagostanji, nemoj se poraveni dan dan. Evo sad i Venecijela. Tonija Blera savjetuje Prištinu, tači Haradine i jure lobiste, a evo nečega, zašto London strahuje od severa Kosmeta nekoliko dana uoči ubistva Olivera Ivanovića u januaru prošle godine? State Department i također upozoravao američke državljane koji putuju na Kosovu da budu dodatno oprezni zbog terorizma. Kada god čujete predsjednika Vučića na medijima, vi ćete čuti njegovu zabrinutost stanjem na Kosovu i Metohiji. I upravo o tome se govori, dakle, ceo plan, cela ideja Albanaca jeste da zagospodare čitavim prostorom Kosova i Metohije. Sever Kosova je nešto što oni ne kontrolišu, to je ono što faktički kontrolišu Srbi i to je njima onako kao crvenom maramom da mašete pred očima razjarenog bika. I svakog dana je, ja neću da kažem da je to izvesno, nadam se da nije, nadam se da to do toga neće doći, ali vi imate nekoliko situacija koje jednostavno govore u pravcu da oni zaista razmišljaju o tome. Imate sada manevre, zajedničke manevre vojske Albanije i te njihove vojske koje su osnovali mimo svojih pravila, mimo bilo kog akta koji postoji na kugli zemaljske koji su napravite kao vojne snage. Sada te vojne snage imaju zajedničke manevre sa vojskom Albanije. Protiv koga oni manevri su, znači, da kažemo, neka vežba, simulacija, nekog rata. Protiv koga bi oni ratovali? Osim protiv Srba.
kim tu oni u okruženju mogu da uđu u bilo kako... Jasno je da ima gazivode... Pa ne samo gazivode, i gazivode, ali i sve ostalo. E sada, na nama je da pokušamo da izbjegnemo sve ta iskušenja, da pokušamo da sačuvamo mir i stabilnost, jer je to ono što Srbije treba da bi Srbije mogla da se razvija dalje, a sa druge strane ne možete mirno gledati da neko napada vaš narod. I to je sad, zato kažem, nadam se da toga neće doći. Sa druge strane, ajde, ja ću pokušati da se sad bavim onako, kako mi Srbi volimo da se bavimo onako kafanski onom politikom, pa bez neke velike politike nema ni razgovora o politici, ali vi imate Brexit u ovom trenutku koji se odvija bez ikakvog reda i pravila. I možda je prosto nekome onako, jednostavno je da tamo na Balkanu stradaju tamo neki Srbi, neki Albanci, i oni onako nisu toliko bitni, nego da imamo neke probleme ovdje, malo skrenemo pažnje, pa ćemo mi lakše da završimo neke naše poslove. Vidite da se tamo dešavaju stvari koje... Upravo tako često dešava. Upravo se često dešava, tako da eto, ja se samo nadam da ćemo uspjeti da izbjegnemo sva ta iskušenja i sve te zamke koje su pred nama. Milenko Jovanov, potpredsjednik Srpske napredne stranke, bio naš gost u Prelistavanju i pomogao nam da bolje razumemo stvarnost oko nas. Hvala vam na tome. Hvala vam na ovoj konzultaciji. Irina, hvala tebi i na gostu i na tvojom vremenu koje si izdvojila za Prelistavanje. U 20.11 pravimo kratku pauzu, a onda ćemo se ponovo uključiti jednom pričom koja zapravo podsjeća na sve ono što smo živjeli tih godina, zapravo tom periodu dok je trajalo bombardovanje i još jedan izgubljen život. Saznaćete o čemu se radi, ostanite sa nama.